Serce moje znaj, dużo batuje. Inka drugoga neće da miluje. Vrati se, vrati se. Je li to taj zlatni rudnik iz Australije? Je. Ja bih vam danas preporučio grah sa ribarcima. Eno vidite, gospodin Primarić danas jede grah. A ono što on jede, znajte, to je najbolje. Dobro, daj grah i 2 dl vina. Grah, 2 dl... A sada, požuri. Gazda jedva čeka da čuje što si razgovarao sa mnom. Zdravo, Ustaš. Za tobom tu je i duša moja zna, noćima luduje. Vrati se. Gospodin Primarić kaže da ovakvog graha nije jeo ni u Nišu. A on je bio tamo doktor 5 godina. Niš vam je, moj gospodine, za grah ono što je Pariz, recimo, za one ženske stvari. Prijatno. Hvala vam. Čuvaj se.